postoji ta podela, interesantno vaša. To je moja podela. Jel možemo da čujemo tu podelu? Pa imam podelu na ljude koji su, hajde da kažemo, civili, bezveznjaci. Imate oficire i imate štetočine. A šta koja grupacija predstavlja? Pa oficiri su onako ljudi koji su talentovani kroz svoj život u školi, da li je to u pitanju stoni tenis, skijenje, fudbal, škola, različite veštine i tako dalje. I onda se oni tokom svog odrastanja odvoje svojim talentom u bilo kom smeru. I nekako i kroz svoje sazrevanje i nadgradnju postanu oficiri. A imate onaj jedan drugi deo ljudi koji ostanu onako na jednom nivou i to su ljudi, ajde ja to šalim se pa kažem, civili. Znate, oni jednostavno, civil čita novine, gleda, čita naslove, veruje sve što pročita u novinima, veruje sve što vidi na televiziji. Tako, on je klasičan mediokritet koji, gde je njegov mozak u stvari medij koji mu se obraća. Dakle, sluša što mu se kaže. I to je sad jedna najšira grupa, da ne kažem ružna masa, ali koja se jednostavno živi svoj život i funkcioniše tako. E, sad ima jedna grupa između, a oni se zovu štetočine. Eto, a oni, ako se ne varam, mogu da budu i oficiri? E, ne mogu oni. Oni žele da budu oficiri. Čitav život štetočina želi da bude oficir, druži se čak i s oficirima, priča kao oficir, ponaša se tako, ali u stvari čitav život samo pravi negde štetu. Ali jednostavno imate uvek izbor, kao što imate daljinski za televizor, da birate koji hoćete kanal, tako imate neki svoj unutrašnji daljinski da birate s kim ćete se družiti u životu. Ja zaista volim da se družim sa ljudima koji su pozitivni, koji u svemu lepo razmišljaju. To nije uvek moguće naći tek tako, ali... Treba tragati. Dugo živimo tako da smo uspeli da nađemo i prijatelje koji su takvi kakvi nama odgovaraju. I mislim da mora da se bira društvo, da... Svaka priča koja je neiskrena i svako prijateljstvo koje je neiskreno na kraju se završi mnogo gore nego što možemo da pomislimo.